pahuljice, testenina, kolačići. Sudeći po njihovom jelovniku, kraljevska deca bi mogla ipak da budu baš kao i mi. Evo šta jede princ George. Princ George i njegova braća i sestre imaju lične kuvare kojim pripremaju svaki obrok. Ipak li bliski izvori kažu da je njihov meni za doručak prilično jednostavan. Kada se pričalo o tome 2020. godine, Kate Middleton je rekla da njena deca vole da jedu jabuke i žitarice za doručak. Kate je rekla da princ Louis posebno voli cveklu da jede, dok Charlotte voli masline. Iako možda neki ne bi rekli, deca kraljevske porodice nemaju baš toliko sofisticiran ukus kada je u pitanju hrana. Testenine su naravno broj 1 na njihovoj listi želja kada je hrana u pitanju, a omiljeni obrok princa Georgea su špagete carbonara. Lični kuvar sprema carbonaru posebno za princa Georgea, budućeg kralja, a ono što je ironično u cijeloj ovoj priči je to da je kraljica Elizabeta baš ovo jelo zabranila. Testenina, zajedno sa drugim složenim ugljenim hidratima, se nekako smatrala previše nezdravo i stoga je bila neprikladna što se tiče hrane u palati. Međutim, kuvar kraljevske porodice kaže da bi kraljica povremeno napravila izuzetke od ovog pravila, uprko svojoj strogoj ishrani. Čak i kraljevske prababe vole svoje unuke. Inače, princ George, princeza Charlotte i princ Louis svakog petka nisu jeli meso dok su pohađali jednu privatnu školu u Londonu. Ta privatna škola je počela da nekako uključuje više opcija bez mesa kao odgovor na sve veću zabrinutost za životnu sredinu. Možda je baš ovo tajna njihove dugovečnosti, a imajte u vidu da kraljevska deca, kao i članovi kraljevske porodice, jedu sve ono organic iz njihove bašte. Međutim, kraljevska deca nisu baš toliko sofisticirana i izbirljiva kada je u pitanju hrana. Ono što znamo je to da je princ George ozbiljan gurman i deca prosto kraljevska vole neku sasvim normalnu hranu da jedu za ručak i večeru kod kuće. Pored pice i testenine, porodica često jede i neku shepherd pitu koju su William i Harry obožavali kao deca. Kate Middleton kaže da je obožavala nekada naruči piletinu sa karijem, ali da više ne želi da naruče hranu toliko zato što se plaši da je možda neko ne otruje. Međutim, to ne znači da oni sada ne jedu piletinu i ostala jela sa karijem kod kuće. Čini se da jabuka ne pada daleko od stabla kada je u pitanju princ George, pošto je nasledio na tatu da voli slatkiše i obožava da uživa u poslasticama posle dugog dana učenja u školi. Princ George je viđen kako uživa u torti i sladoledu, a poznato je da on i njegov brat i njegova sestra zajedno sa njihovom mamom često posećuju jednu pekaru koja se zove Gales, a pekara je specijalizowana za nabavku sastojaka sa lokalnih farmi. A sva ukusna pečena peciva se ručno prave tokom dana i sve sveže. Meni su sezonski, razlikuje se od lokacije do lokacije, ali nažalost deca navodno pohađaju nastavu sada u novoj školi i u blizini nemaju ovu pekaru koju su nekad obožavali, što znači da će morati da nađu neku novu da bi zadovoljili svoju potrebu za ugljenim hidratima, pecivima i slatkišima. Šta vi volite da jedete najviše? Da li vam se ukus poklapa sa ukusom budućeg kralja princa Georgea? Pišite mi u komentarima, lajkujte video i subscribeujte se na Trending.